Ovo nedeljni vođa Bojan Simić izabra je noća za svoje potrčke i tom prilikom izazvao opšti haos. Neka ustanu Bilal, neka ustane Milica, Šarmen, Matora, Zvezdan, Maja Marinković, Peca i Brandon, rekao je Boki. Neka sednu Peca i Brandon, dodaje Boki, pa nastavio. Maja i Bilal, Zvezdan, Milica, sedite, rekao je Boki. Sedite svi, u izolaciji idu Žana i Lepimića, rekao je Boki, a zadrugari su ostali u šoku. Zašto njih dvoje? Upitala je Ivana. Šta sam ja imala sa tobom da to radiš? Upitala je Žana. Ja vas šaljem da se odmorite. Vi ne verujete u vaše drugarstvo, dodaje Boki. Meni ovo vređa inteligencija, ovo je frustracija, glupost. Nigde veze. Šta imaju Mića i Žana da budu tamo? Dodala je Maja. Da li je Bojan stavio u izolaciju sa ljudima koji ne veruju njihovo drugarstvo ili ljude koji su u konfliktu sa Filipom? Upitala je Ivana. Na mene niko nije uticao, pravdao se Boki. Meni je ovo prezanimljivo. Meni je ovo top, a ne ono ko je sa kim, dodao je Filip. Boki je danas govorio da Žanu svrstava u prijatelje, a sada je šalje u izolaciju, dodala je Matora. Nisam znao da ti je Marko toliko u glavi, dodao je car.